Ovako, ja sam jako mlada, izgubila zube, 20 godina sam imala sam jako problema sa zubima. Dobila sam naravno protezu, tad sam živjela u Bosni, nema se para poslije rata, to je nekako bilo. Dugo sam imala protezu, mobilnu protezu, to je znači neki možda čak i 20 godina. Jako mi je stvaralo probleme. Stidjela sam se da se nasmijem, bojala sam se da će spasti, ispasti ili šta već. Slučajom društvenih mreža naletjela sam na kliniku Identalija gdje sam dugo pratila ih. Čitala naravno komentare od pacijenata kako su zadovoljni i jedne prilike sam se odlučila da ih posjetim. Došla sam tu, nažalost, kod mene je već toliko bila kost uništena da se nije moglo stvarno ništa uraditi, osim novu protezu napraviti gore, dole da se stave krunice. U međuvremenu meni je već proteze bilo preko glave, da ja se nisam s tim složila. Znači imala sam već protezu i to je bilo za mene, ne znam kako da objasnim, moj san, stvarno u životu imam sve, zdravu djecu, muža, san mi je bio samo zubi. To je bio stvarno moj san. Tako da sam se naravno vratila žalosna kući. Prije 5 godina to je bilo otprilike. Nakon 4 godine, evo sad će godinu dana ako sam ja tu opet, nakon 4 godine su se meni ponovo javili da postoji mogućnost za mene, naravno sa fiksnim zubima, što je, ja mislim, bio ponovo dan mog rođenja. To je bilo ono, u stvari trebalo je prvo kontrolu da se provjeri da li je to moguće, ali sam već nadu imala tu. Naravno, bilo je moguće, tu sam već neko vrijeme, radimo na tome, jako sam zadovoljna. Sad imam momentalno privremene zube, jako sam zadovoljna, čak i s njima i radujem se na fiksne zube, naravno. Najveći problem je bio prvo kod moje familije. Gledala sam da nikad niko ne primijeti da je to proteza i stvarno ni moj muž čak s kojim sam u braku 20 godina nikad nije primijetio da imam protezu. Stvarno sam to gledala da krijem na svaki mogući način. Od djece isto svakako. Što se tiče hrane, već sam se godinama navikla na to. Išla sam često na, sad ne znam tačno kako se zove, ali to je na dopunjavanje te proteze da mi ne ispada ili tako nešto. Najteže je bilo kad se nasmijem. Stvarno, ja se rado smijem. To mi je bilo najteže. Lijepo vam stoji. Hvala najljepša. Komunikacija je bila odlična, sve je super funkcionisalo, pregledi, kontrole, stvarno. Ja sam privremeni rad, u stvari implantate, stavila bez narkoze. Znači, uopšte narkozu nismo trebali. Jako sam zadovoljna. Jako dobro, jako brzo i jako dobro. Nakon kratkog vremena sam počela normalno da jedem. U stvari i bolje da jedem nego prije sa protezom. Jako sam zadovoljna. To se ne može opisati. To je osjećaj, znači ja se stvarno ne mogu više da sjetim svojih zuba, pravih zuba što sam imala, ne mogu više ni da se sjetim ni tog osmijeha, apsolutno ničega. Ja sam toliko bila zabavljena s tom protezom, to je bilo nešto najgore u mom životu. Iskreno, najviše sam se radovala i to mi je na početku bio jako čudan osjećaj, dodir nepca. Dodir nepca, znači 20 godina ja nisam imala kontakt s nepcem. To je bilo nešto ono, što se tiče hrane, moram tu da kažem, ja sam stvarno mogla sve da jedem. Pomalo, polako, ali sam mogla da jedem i naravno s godinama se čovjek nauči kako da jedeš. Da, naravno bolje se grize, to je
Sa protezom naravno ne smiješ da grizeš, nego sjeckaš sebi komadiće. Sad mogu da grizem, isto što me jako raduje, jabuku, baš ono što me najviše obradovalo. Preporučila bi što prije da se odluči da dođe na pregled, na razgovor, što mislim, jako su ljubazni svi, jako lijepo protekne sve. Ja sam godinama imala strah od zubara, što me i dovelo do toga što jeste, do proteze naravno. To mi je bila neka najlakša opcija, što sam možda, mogla bi i sad čak da imam svoje zube, da tad nisam oklijevala. Preporučila bi da se jednostavno što prije odluče da dođu, porazgovaraju. Stvarno, ja sam jedna osoba koja se jako boji šprice, jako se boji uopšte zubara, uopšte mirisa tog. Odlučila sam se, došla sam, presretna sam i preporučila bi svima koji imaju problema sa zubima, sa protezama, da slobodno dođu, da porazgovaraju, sve moguće.